Mesečina, mesečina. Jo, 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 jo. Jer imate cigaretu. Znam da nisam mlađe, oh, a volim te, poveruju to i moj. I prepoznaj me, nisam mlađe, oh, a veruj mi, ako ne znaš ko sam ja. Ko je napravio sranje? Ko je napravio sranje, jebem li ti majko, ko je napravio sranje? Krivo je more! Pope! Dobro da si naišao da mi svetiš vodicu, slava mi za dve nedelje. Dajem pola groša, može i u naturi ako može. Ne bih mogao, sinku, u žurbi sam. Pauk čovek, šta je to, to jebeni pauk čovek? U mrežu ih meće kao pse, ko smeće ih baca kasnije! Pauk čovek je bote, za njim leti čo zemo, misliš da si ga je... Znate li vi, momci, da je ciganska p*** za 3 stepena toplija od obične, naučno dokazano? Bacač je zabrinut, baca brz pogled prema drugoj bazi, odluči se za udarac, oh, zbriso ga je tom lotom narode! Naša mami Milojica, njeni Rankić igra, malo go vole, malo go vole, strasi da se siga. Zato daj im bacim jednu bombu. Daj im bacim jednu bombu. Zato daj im bacim jednu bombu. Pisnit će nje staje, izbijamo blombu. Kupi mi majko bombu. Bombu! Udario brat na brata. Kenzo! Japanac! Hej, haj, baš nas briga, vozamo se na taljiga. Čiko, sam ovaj lebac tvoj. Moj, pa šta? Pa zašto ga ne jedeš, Čiko? Ako tebe su još uvek moje gačice. Slušaj, mali, imao sam mnogo žena, a ti si jedini dečak koji me uzbudio. Nije ti dosta to? Da li želite da letite u naručju čoveka u čelika? Joj, drž, ne daj, ajde! Ču se kači, more ću se kači, na najviše drvo!
ko stoji za tebe, ko te čupa iz mardelja, ko je naručio posljednjih 5 ubistava u gradu, mamu tebe! Zlato, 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 zlato! Uđi slobodno, vidi da li dišem. Sive lubanje silo! Ne volite karanfile? Eto vam sad. Ko ne voli karanfile, ne treba ni da živi. Iza oblaka, sunce sjajno sija, iza oblaka. Tu mi je ljubiša, pivo da se ladi. Jel neko za tenis? Iz MT servis. Još to me boli glava. Ako vran se crna ptica obradova iznenada, kad krvavu viđe glavu pa se bije iznad grada. Ne boj se, djete moje, samo će ti opušti. Oj, makar je čudotvorec. Ko sam će da secka? Ej zoro, ej zoro, ej zoro. Gazi, gazi mala, sitno nožicama. Gazi, gazi mala, sitno nožicama. Krenimo redom i logično. Gdje je Lubencak, gdje je Lubencak? E, pun mi je k*** i ovog Matrixa, moj Matrix i onog što ga je izmislio. Mini, mini, mini suknja, lepo ti stoji, nosi je stalno. Zima, leto, vruće, hladno, stoji ti maksimum. Još se momče, osjetit će on moje gvožnje. Ajde, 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 brže, brže, brže. E sad ću da im jebe majku. Divot pogledam kuzice i sise, alo, alo, di si? Divot se okrene, gledaju mene. Digo pogledam kozice i sise, alo, alo, di si? Digo se okrene, gledaju mene. Voli muško da promijeni, oni su mi kao ambalaža. Ne ženi koja puši, drinu bez filtera. Niko nije ti, ja gori, niko osim mene. Zato sam sad i za lice pa. Jao, jao, ode pritisak, opet u kurac. Slušaj, sine, obriši sline. Ne budi alav, još si balav. Daj, devojčice, lepo reci, gdje stanuješ, čovječ? Devojčice... Jesi mi ja... Ovdje sam, a možda i nisam. Možda sam ovdje, mogu da budem bilo gdje, pa čak i za tebe. Kako nam bidne ženu, pištolj tada sudi. Pištolj tada sudi. Ide preko socijalno da mi srede lice, doveli me u bolnicu kod nekog ubice. Kasa ti se dohvatio skalpera i noža, sada mi na licu stoji sa dupeta koža. Tata, ja bi ovo radio,
I tata bi sine. Dobri su te, dobri su te, neću.